Kako ti se čini i da li bi podržao ove poslednje ideje i priče o promenama granica na Balkanu, prekrajanjima? Pa bi. Zbog čega? Pa zato što se granice i postoje da bi se prekrajale. Ne postoje ni jedna granica koja je bila večna. Je li tako? A mi znamo ovde da to prekrajanje granica kod nas često znači i sukobe, pa šta ćemo sa tim? Pa može i bez sukoba. Uopšte nije problem. Samo treba da sednu ljudi da se dogovore. Pa mislim da ne bi. Mislim da ne bi. Zbog čega? Pa to bi dovelo do ratova, sigurno. To je jedini razlog. Ovde to ne može mirno, ne može dogovore. Nema šans. Nek se dogovore velike sile oko toga. U principu sve što je rat, ne. Pa ne. Ne. Čeg? Pa eto tako, ne bi. Zato što to može stvoriti mnogo drugih problema. A ako neko sa nekim želi da živi, a ako neko sa nekim ne želi da živi, kao i u porodici i u braku, jednostavno to treba da se bude stvar dogovora. Poslednje prekrajanje granica je bilo baš onako bolno, ali ne mora uvek da bude. Kao ni razvod braka, kao ni ne znam ja šta. Ne. Zbog čega? Zato što to ne bi moglo da se uradi mirnim putom. Ratova nam je dosta. Apsolutno, apsolutno. Ne bi podržao menjanje granica, zašto bi? Jer nema logike ih menjati kad već postoje. Jedino to menja i kome odgovara, ali nama ne odgovara građanima. Pa ne znam što da vam kažem. Stvarno ne znam, znači ne razmišljam kako god odluči većina, mislim, ja sam za to. Možda smo nešto naučili pa više nećemo ratovati, je li to neka poruka, je li nas nešto iskustvo pametimo? Pa nema potrebe, pa mislim, mlađe generacije pogotovo, oni znaju mnogo više od nas, mi od njih treba da učimo. Mi matori i još matori od nas, mi treba da se zapitamo, mi bi trebalo se sklonimo da pustimo mlade, da oni odlučuju. Što smo mi smo prekraćivali i vidimo kako se završilo. Čak i na Balkanu može uz dogovor. Pa pazite, ja imam kontakt sa mladim generacijama. I njih baš briga i za politiku i za... oni imaju potpuno neku drugu sferu. Oni kad idu u Zagreb na turnir, oni ne idu da bi pobedili Hrvate, nego da bi se takmičili sa svojim vršnjacima.